Bravo! Izvini. Prevedem ti sa španskog na srpski 5 reči. Daš mi lepinju gratis. Dobro. Testiraj me. Galleta. Keks. Bravo. Sofá. Krevet. Nije. Sofa. Garnitura. Edad. Godina. Još dve. Rueda. Kako? Rueda. Guma. Piso. Piso. No estoy muy inspirada. Ne znam, piso. Čekaj, piso je... Pisanje. No. Pisat. No. Šta? Zgrada. Aj bre. A Da. molim te da mi napraviš ja. Dobro, mnogo si lep. Balkan mi daj. Jedna valjka. Balkan. Izvini, hoćeš za ovdje ili za poneti? Za ovde. Evo izvolite, gotovo je za tebe. Ja, A čekaj, hvala ti puno. čekaj. I ovo isto za tebe. Jo, pa nisi trebala. Znam, ali mnogo si lep.